Prvo da se zahvalim i gospodinu pastoru Valintu na ovim lepim rečima, a i na podršci koju pruža Savremenoj galeriji i naravno gradskoj upravi koja je kao prvo ona predala aplikaciju našu za gradove u fokusu. Ja mislim da je sad ovo jedan jako bitan trenutak, pošto dugi niz godina već čekamo na galerijsku rasvetu i da je ovo jedan dobar početak kao i jada za proslavu za 60 godina postojanja nekadašnjeg likovnog susreta, danas Savremene galerije Subotica. Mislim da je, ovo jedna galerijska rasveta u vidu najmodernijeg i najsavremenijeg modela i da, koliko se ja razumem u to, a verujem da će uglavnom, što je najvažnije, umetnička dela biti osvetljena i prikazana sad u najboljoj svetlosti. Jako nam je važno da budemo u koraku sa vremenom i da sve to što je u našoj moći da učinimo za umetnike, prvenstveno umetnike iz Subotice, a naravno i šire, pošto Savremena galerija, ja mislim da se sada već iz godine u godinu izdiže u jednu od najznačajnijih ustanova kulture u regionu. Imamo jako lepe, jako bitne saradnje i mislim da ćemo sad imati mogućnosti da dovedemo još bitnije, još veće projekte, još veće imena iz regiona i šire, jer Savremena rasveta, galerijska rasveta jeste jedna od bitnih razloga za izložbe. Zahvaljujem se u suštini vama, svima prisutnima, da ste došli ovo da pogledate, a i ljudima iza mene, pošto su mi jako puno pomogli u sprovođenju ovog dela, a najviše se naravno zahvaljujem svim saradnicima iz galerije, pošto su bili strpljivi i mnogo su radili na tome da uspe ovaj projekat.